poručio bi narodu, poručio bi mladim, mlađima, znači da sklapaju te brakove i da se ta deca što više rađaju. A mi smo tu, znači, da pomognemo i da im izađemo u susret sa krevecom, sa tom stolicom, pa kolicima. Imao sam ja i akciju gde sam mladim bračnim parovima, znači koji sklope brak do 23. godine života, bukvalno poklanjao sve. Eto, iz čisto nekog bunta, revolta, zbog visokih cena samih tih stolica za hranjenje s kojim smo krenuli, i onda sam stavio na svoju Facebook stranicu, ovo je stolica za hranjenje beba, kome treba, ja je poklanjam. Međutim, to je za dva dana napravilo takav bum da je Facebook se srušio. Do sad je napravljeno i podeljeno 1520 stolica. Znači, po cijelom regionu, porodica sa dvoje deca sa autizmom, njih sam pratio, oni su bili su i preko televizora, gledao sam neku emisiju, ja sam nazvao, našao broj telefona, nazvao sam ih i predstavio se ko sam, šta sam, njih je bilo sramota da me pitaju bilo šta, rekao sam, pitao sam šta je treba. Njima smo sredili kompletan donji sprat sa svojim prijateljima, znači pozvao sam drugare, prijatelje, nabavljeno im je drva, nabavljeno im je dosta hrane. U Beogradu logoped nađen, tako da smo im bukvalno vratili neku nadu. Ima teške situacije, ima jako teške situacije gde vi dođete, gde gutate knedle, duboko gutate knedle, i shvatate da ste mali čovjek, da ne možete toliko pomoći. Ja neki put kažem, volio bi da imam toliko široke ruke da mogu da u jednom danu sve uradim. Osjećaj je predivan samim tim što i ta stolica i te pomoći koje radimo, od nabavljanja hrane, od nabavljanja nekih hematoloških kolica, bilo kakvih potreba, mi to sve nabavimo, verujte, za 24 časa, što neko ne može da nabavi godinama, mi nabavimo za 24 časa. I onda ste vi bukvalno otvorili vrata tog doma da ste uvek rado viđen gost. Do sad sam ulazio srcem i dalje idem srcem, ali srce je osetljivo. Ovo mora se radi glavom. Znači, postoje ljudi koji guraju decu ispred sebe da bi ostvarili neko pravo i jako su zanemarili roditelji. To iskreno govorim, bez ikakvog vijanja, postoje roditelji koji imaju jedno dete, zaslužili su 10, kako se odnose prema svoje deci. Koliko date, duplo će vam se vratiti. Ne mislim to sad u materijalnom, da ste vi dali 100 evra, da će vam se vratiti 200-300 evra, nego samom duhovnošću postaćete drugačiji čovjek, drugačije ćete gledati na svijet.